ko će mi se vrati. Pozdrav YouTuberi, kukuruzna trešnja ovde, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo vas imati novu reakciju, ocenjivanje balkanske kuvara. Pronosio sam ovde jedan klip, ove nedelje ćemo da pogledamo špagete carbonaru recepte. I ovde sam pronosio klip od jednog našeg poznatog kuvara, što snima i na RTS-u, imate njegove emisije. Gastronomant špageti carbonara se zove klip na YouTube-u, tako da ovde ćemo pogledamo da vidimo šta se dešava. Ništa ljudi, znači krećemo ovde sa klipom. Špagete i carbonara može da se napravi na više načina. Možda se Italijani baš ne slažu sa svim načinima, ali ja imam jedan recept koji... Na više načina carbonara? Za početak, treba će mi nešto sira, jaja, slanina... Slanina! Znači, snima na RTS-u čovek koji verovatno ima pare da kupi i da pronađe guančale ili pančetu ili može salami da stave. Mislim, on se odlučio za slaninicu. Jako krim. Slanina i margarin. Margarin? Šta će mu margarin? Ovde imam šerpu u kojoj se greje voda za kuvanje testenine. Ovde ću da skuvam malo povrća, pošto naravno želim da ukrasim i unapredim celu stvar. Povrće? Kako sad povrće? Šta se ovde dešava? Mislio sam da gledamo, učimo kako se carbonara pravi. Carbonara se jednostavno pravi. Trebate da ispoštujete tu tehniku neku da bi napravili kremu s jajima. Nema tu puno materijala. Kako povrće, šta pravimo ovde? A u ovom tiganju pravim sos. Ovde imam 100 grama slanine. Vidite kakva je slanina, nema puno onog belog. Tako da verovatno sad kada bude ispržio, neće da ispusti puno ulja. I verovatno će, kao što i svi rade, mislim, dodat će ulje ili nešto drugo u tiganju, zato što nema ovde ulja, ljudi. Vidite koliko je kupio ovu slaninu bez ulja. Treba će mi sve zajedno oko 100 grama sira. Imam ovde ovaj tvrdi masni sir. Ko je sir? Mislim, uopšte ne priča, pecorino se stavlja za carbonaru, pecorino sir. Treba će mi 3 jaja koje moram prvo dobro da umutim. Neka tačna istorija ovog sosa. Uglavnom, jaje stavljate na 100 grama testenine, stavljate jedno jaje. Ako kuvate 300 grama testenine, treba vam 3 jaja. Sosa, odnosno carbonara sosa, ne postoji. Postoje legende, postoje priče, od kojih ja znam dve. Jedna kaže... Nemojte, ljudi, mislim, ovaj kuvar, ne mogu da verujem da ne zna da lupa jaja. Nemojte, ljudi, da lupate jaja u ivici, ovde. Zato što uđe ljudska i na ljudci se nalazi salmonela, znači postoji velika šansa da dobijete salmonelu. Zašto bi to radili? Zašto želite nekoga da otrujete? Da je sos dobio ime po radnicima koji su u onim velikim pećima pekli ćumor. Ne znam tačno kako se kaže, da li se kaže peći ili praviti, u svakom slučaju proizvodili su ćumor. Peć se zvala carbonaro, radnici carbonari. Znači da. Ovo što priča je ispravno, znači ljudi, zbog toga se na carbonari na kraju stavlja dosta bibera, svežeg bibera. Carbon, znači ugalj, šta su oni pekli ovi, ne znam ja, mislim da sam čuo za ugalj. I da, biber podsjeća znači na tu gde su radili. Ovde imam 100 grama pančete, tanko sečene, da bi mi bilo jednostavno. Pančete? Nije rekao slaninicu na početku klipa? Slanina? Jeste, slaninicu rekao, kako se pančeta? Pančeta može! Dakle, 50 grama ovog tvrdog punomasnog sira, recimo parmezan, i 50 grama ovog našeg kačkavalja. Ok, možete da mešate sireve, ali uglavnom se stavlja pecorino. On je stavio ovde parmezan, mislim, to mu je najpoznatiji sir. I zbog toga ga je uzeo. Dobro, nije stavio mozzarella. Kada bi bio u Italiji, kada bi pravio pravu carbonaru, svih 100 grama bi bilo parmezana, ali ove zgodne... Ne bi bilo 100 grama parmezana, već bi bilo pecorino, ako bi išli u Italiju. Znači da se malo uštedi, a ne narušava, jel, potpuno je u redu. Sviđa mi se ova mašina, svaka čast, like. Moderno nešto, ovo podržavam te neke nove tehnologije. Testenina ne može da se raskuva praktično.
i može da se skuva onako da ima onaj al dente osjećaj kad se zagrize, da ima pod zub, što u principu i znači al dente. Samo ću u ovu vrelu vodu dodati malo soli, i testeninu kuvam onoliko koliko piše na papiru. Vidite kako mirna voda. U ovom slučaju 8 minuta. Ok, skontali smo da ti je sponsor Barilla. Svaka ti čast. Vreme je za začine i za povrće. Povrće i začini? To se ovde dešava? Ovo je na RTS-u, ovo milioni ljudi gleda i uči i edukuje se od ovog kako da naprave karbonaru. Kako povrće ide sa... Povrće. Ja u ovoj mojoj verziji špageta karbonara koristim brokoli. Ne znam kako da nazovem ovaj klip, možda će biti pokušaj da ne zaplačeš broj 2. Stavlja brokoli u karbonaru. Znači, jesi ti normalan? Kakav brokoli? Šta se ovde dešava, ljudi? Ja ne znam šta se dešava. Karbonara je jednostavan recept. Koji su jeli tamo ovi rudnici. Dosta bibera i napravite kremu s jajima. I to je to. Kakvi brokoli? Prvo zato što ih volim, drugo zato što mi se sviđa kako izgledaju u tanjiru. Voli ih. Vidim ja ovdje što se dešava, Frikom. Znači i ovo drugi sponsor. Frikom je Barilla, sponsor u ovom klipu. I onaj Tefal za seckanje sira. Znači, nemojte ljudi, nemojte, ako dobijete sponzora, nemojte da uništavate originalne recepte. I da učite ljude ovakve stvari. Sad, milion ljudi koliko je gledalo ovo na RTS-u, stavlja brokoli u karbonar. Obarit ću ih i to je otprilike to. Brokoli ću da koristim kao prilog, jer oni definitivno nisu deo sosa. Okej, barem je rekao, nije deo sosa, što je stavio? Ne ide brokoli, ljudi, koja je poenta? Jedina poenta koju ću da prihvatim, to je da ga je sponsorisao Frikom i trebao je da pokažu u klipu neko povrće. Vreme je za slaninu. Kakva slanina sad kaže? Jel slanina ili pančeta? Mislim, ja više ne znam šta stavlja ovdje u tiganju. Za slaninu. I 2 čena belog luka. Ne ide beli luk, ljudi, u karbonari. Znači karbonara. Krema od jajeta. I guančale komadići. To je to. I dodate dosta bibera i sira pecorino na kraju. To je to, nikakav beli luk. Nikakvo povrće, brokoli. Znači ovo je kuvar, profesionalni kuvar. On sad uči ljude da stavljaju beli luk u karbonaru. Začina koristim biber koji ću da stavim u ova jaja, jer ću tako najefikasnije celo jelo dobro da začinim. Otprilike... Tako je, treba dosta bibere kada pravite ovo. Zato se zove karbonara, karbon. Treba da se vidi to, taj biber. Da podsjeća na taj ugalj, za te rudnike što su radili u tom ugalju. Začinim. Otprilike jedna ravna kašičica bibera i so. Jedna kašičica soli, bit će više nego dovoljno. Vidi koliko soli stavlja. Znači, ljudi, sir vam je preslan. Ovdje ne znam što je stavio slaninicu ili pančetu, mislim da ni on ne zna. Isto je preslano. Dodaje vodu koju će možda verovatno da zadrži tu vodu i da stavi u sos. Znači, vi vidite koliko ovo preslano. Što je stavio ovdje soli? Sir je slan, slanina također. Tako da bi to za početak trebalo bude dosta. U svakom slučaju je lako. Eto, sam je rekao. Sir je slan, slanina je, sad je rekao slanina, malo pre rekao pančeta. Što je stavio soli? Što je dodao soli? Mislim, bit će preslano. Dobit ćete pricak. Ljudi, nemojte ovako da pravite karbonaru. Napravit ću ja, snimit ću ja klip i pokazat ću vam originalni recept. Slanina jako brzo dobio ovu. Vidite koliko... nema ništa u tiganju, nema nikak ulje. Ne, nije ispustilo ulje, to što je uzeo pogrešno, zato se stavlja guančale. To je, znate koliko belog ima, znači, u guančale. I to je poenta da ispusti ulje. Ovdje nema ništa od ulje, to verovato će doda ulje, pretpostavljam, mislim. Eto, mislim da će doda neko ulje, sad ćemo vidimo, što se dešava ovdje. Hrskavu teksturu koja mi je potrebna. Vrlo brzo će biti potreban i margarin. Dodajem oko 30 grama margarina. Dodaj margarin. Pa normalno da će da doda.
margarin ili neko drugo ulje, zato što mu nije ništa ostalo u tiganu. Zato ljudi dodate guanciale ili pancetu, salamu, salami, kako kažu Italijanci. Naravno, uvek valja i probati. I tačno kako tako treba da probate, mislim, objasnio sam u prošlom klipu. Pomešat ću jaja i sir, s tim da ću ostaviti malo sira za kasnije, ono da se baci kada budem servirao. Ovaj deo mora brzo da se radi, da se jaje ne bi stvrdla, da se ne bi skuvala, a da sve špak tako da ću dodati malo ove vode od kuvanja. To je zaista stvar ukusa, ja sam dodao dve kutlače nepune, a moj ručak je gotov. Povrće i to, boga mi, ručak za četvor. Malo povrća. Stavljam brokoli! Šta je ovo? I na kraju, ona večita dilema kako se jede, odnosno kako se jedu ove dugačke vrste. Sad će još da nam da savjet kako se jede. Znači, pogrešan tanjir, stavio brokoli, on će sad još da nam da savjet kako da jedemo. Ajde da čujemo i tu komediju. Testenina, špageti recimo. Da li se jedu viljuškom ili viljuškom i kašikom? Kažu da u Italiji kašikom i viljuškom jedu samo turisti. S druge strane, ja sam tamo i bio samo kao turista, tako da je to okej. Vidimo da si bio samo kao turista, zato što nisi naučio ispravno kako se pravi karbonara. Gde je biber? Što nisi dodao na kraju biber? Treba tu dosta da se stavlja bibera. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog današnjeg klipa. Eto, pogledali smo kako da ne napravite karbonaru. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, napišite dole u komentare neke zanimljive izazove, eksperimente ili recepte što bih želeo ovako da vam snimim. Nemojte napraviti ovako karbonaru, zato što ovaj način nije ispravan. Imate dosta klipova na YouTube-u od pravih kuvara, od Italijanaca kako oni pripremaju original karbonaru. Pogledajte njihove klipove, snimit ću ja original karbonaru recept. Tako da uključite notifikacije, da budete prvi što ćete da pogledate i da naučite da pravite vašoj voljenoj osobi karbonaru kod kuće. Tako da to je to, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip, nadam se vam se sviđao, vidimo se u neki drugi.